žena bez straha, žena koja, pa pitanje da li poznaje granice, nema li za mišljenje drugih, svoja je, voli i voljena je. Goca Tržan. O Goci Tržan se zna mnogo i portali su puni svačega o Goci, a ono što mene zanima, da mi ispričaš neku priču u djetinjstvu možda koju nisi nekome do sada pričala, na koju si možda situaciju izrazito ponosna, kako si je prebrodila, koje si lekcije iz nje izvukla, možda sad recimo, možda biti iz djetinjstva. Znaš šta, ja sam sve svoje letnje raspuste i jedan ogroman deo zimskog raspusta, pošto je moj tata Slovenac, pa smo pola, više smo, odemo na 10 dana u Sloveniju, a većinu ostatak, od tačnije raspusta, provedem u maminom, odnosno bakinom i dekinom selu u Grinovcima, to je jedno selo ispod Rudnika na Ibarskoj magistrali. I ja sam tamo provodila puno vremena i da ti kažem, naučila sam sve tamo. Mm-hmm. Trčala sam bosa po livadi, kupali smo se, sve to nikad neću zaboraviti, ispred tema babine i dedine kuće, pošto nije bilo kupatilo u kući. Ovo je bio poljski WC. I kupali smo se tako što baka zagreje puno onaj veliki lonac za kuvanje vrele vode na Smederevcu, pa ga onda razmutiš da razmlačiš vodu i onda ovako stojiš na ploči, da, skineš se u gaćice i zalivaš se vodom, malo se opereš i tako svaki drugi, treći dan. Tako da naučila sam da život nije samo luksuz, da je luksuz nešto što može vrlo lako da te zavara i da te odvoji od tvoje suštine, a suština je da je čovjek rođen bosonog, goloruk, go potpuno i da bi morao da ume u svakoj situaciji da se snađe. Tako. Naučila sam na selu da muzem koze i krave, mm-hmm, da plastim, da okopavam motikom, da berem kukuruz, da skačem u ovaj plast sena sa kola. Koliko ti to što si naučila pomaže sad u ovom životu, ovoj jurnjavi, halabuci i... Pa sve ti pomaže. Znaš šta najviše pomaže? Znaš, vidiš da stalno ti prete nešto o ekonomskom krizom, neće biti ovo, neće biti ono. Ja umem da budem, da se kupam iz lončeta na ploči ispred babine i dedine kuće, da založim vatru i da napravim sebi, da maznem dva porenjaka, odnosno dva kukuruza, mlade, da ih ispečem na vatri, umem da zapalim vatru, umem da zakoljem pile, da izvineš, mislim, i to sam radila kao mala, i baka to nije smela, znaš, sve, kad baka kaže treba se spremi ručak, ja odem u kokošinje, znamo to, kokoš koji umem da je ošurim i da je spremim ga najbolje na sve, to ću ti kažem, za život moraš stalno da budeš spreman. Tako, ja ne umem da založim vatru i o toj mojoj anegdoti ćemo neki drugi put. To je moja manjkavost u ovim današnjim vremenima. Ali reci mi, mi za tebe znamo da si lavčina, da si zvrk. I to je nešto što sigurno da je ostalo od one male Goce iz djetinjstva. Ali koliko se sad ova sada Goca razlika od te male Goce? Šta si zadržala? Znaš šta, zadržala sam devojčicu u sebi koliko god sam mogla, zato što mislim da je to da zadržiš radoznalu devojčicu u sebi, to ti drži i mišićni tonus, a boga mi i moždani, znaš, mora čovjek da bude radoznao i veseo do kraja života. Znaš šta, ja sam se u stvari trudila za sve ove godine da malo tu svoju energiju obuzdam, jer imam jednu neobuzdanu jaku energiju od koje ljudima zuji u ušima i bila sam u mladosti mnogo napornija, znaš, ja kad uđem nešto, znaš, i onda su ljudi u fazonu, brate, meni, znači, zvoni mi, otprilike vibriram ceo, molim te, izađi. E, to moraš da naučiš, kontrolišiš da ne rasipaš tu energiju nepotrebno. I naučila sam da nekim, znaš kada imaš tipove ljudi koji kažu, jao, što ja ne mogu sa ovim lohavima i sa ovim, znaš, ovi kao,
Veruj mi da tim ljudima koji su tako malo melanholični, malo usporeni, mnogo teže sa mnom nego meni sa njima. Naučila sam da ljude prihvatam onakve kakvi jesu. To je mnogo bitna lekcija u životu. Da, bravo, to je dobra poruka koju ćemo završiti ovu rubriku. Ti si rekla da ne piješ kafu, ne. Ali ja ću sebi staviti kaficu, pa možemo da nastavimo dalje. Može. Ja sam uzela kafu. Ja sam danas popila dovoljno, tako da. Dobro, tu živo je u limunadici. Da. Ovo je rubrika u kojoj pričamo o strahovima nekim i koje čuvamo ispod jastuka. I, jer svi nekako živimo po principu pupu da neće niko sve ono što čuvamo ispod jastuka u svoje četiri zida. Mm-hmm. A smatram da tamo gde stalno je strah i gde ima čemu da se hrani, to nije baš dobro za nas. Mm-hmm. Koji su tvoji najviši strahovi kao majke, prijateljice, supruge, žene generalno? Znaš šta, ja sam žena koja se leči inače kvantnom medicinom. Ja idem na kvantnu medicinu isključivo i samo. I eventualno je kombinujem sa klasičnom, sa ovom, standardnom medicinom. Kada treba se popije možda neki antibiotik ili tako nešto, ili kad nešto treba da se odstrani, za sad nije bilo potrebe, hvala Bogu, ali kvantna medicina mi puno pomaže. Te u tom smislu, bila sam, recimo, na ovom prvom pregledu na kvantnoj medicini, za razliku od mog muža kome je, jetra bila opterećena, slezine i tako dalje, ja sam bila potpuno zdrava. Kod mene je sve bilo u potpuno balansu, hvala Bogu. Osim tri stavke. Mm-hmm. To je pojačan strah za svoje bližnje, ne za sebe, za svoje bližnje. Želja za savršenošću i strah od neizvesnog ishoda. A si li to stvarno znala da posjeduješ? Ili su ti tamo... Pa znala sam. Jesi. Znala sam, mm-hmm. da. U tom trenutku imala sam tako neke te, pošto sam osjetila, znaš, da recimo mom mužu nije dobro, stalno je bio bolestan, stalno je bio, dobio te neke infekcije, stalno je bio kao da je stalno imao grip. U stvari je toliko bio opterećena, mu je bila slezina virusima, da skoro da nije radila, imunitet mu je bio uništen. Mm-hmm. I onda smo išli na kvantnu medicinu. Tako da ja se nikad ne plašim za sebe. Mm-hmm. Ja nisam osoba koja se boji za sebe. Ja se uvek više bojim i pazim na druge. Recimo kad vozim i ako naglo kočim, moj instinktivan, kako bih rekla, gest je da stavim ruku pored sebe, da ovaj koji sedi pored mene ne krene napred. Bez obzira da li je muž, da li je mama, da li je dete i tako dalje. Tako da sam ja od tih ljudi koji strašno brine za svoje prijatelje. Ja nisam od onih prijatelja kojima ćeš reći svoj problem i ja ću biti jao, jadna. I onda ću spustiti slušalicu i potpuno ću zaboraviti. Ja sam od onih prijatelja kojima kad kažeš svoj problem, ja ga osetim i ja sad se angažujem da ti oko tog problema, da ti taj problem nekako reši. A se to opterećuje? Pa ume da bude opterećujuće zato što sam ja osoba koja je strašno empatična i emotivna i hipersenzibilna. Mm-hmm. I onda je to dosta opterećujuće, znaš, jer je to... Međutim, ja to čistim na sebi svojstven način tako da se ne opterećujem time da to ostaje u meni kao nešto što tinja. I svim tim mislima koje ja stvarno nisam strašljiva osoba, mm-hmm. nisam bojažljiva. Ja sam se recimo bojala visine, ne znam da li ti se to desilo nekada, ja sam sanjala godinama. Znaš, kad spavaš ili jedan put sanjaš kako propadaš kroz ogradu i ovako se uhvatim, znaš, da, u snu mi se to dešavalo. Međutim,
Onda sam otišla da skočim padobranom ili bungee sam skakala i tako dalje. Znaš, ja sam se sa svim svojim tim strahovima iracionalnim susretala tako što sam direktno išla u njih. Suočavala se s njima. Pa da, na što je recimo ti plivaš i odjedan put vidiš to crnilo ispod sebe i kao vraći se nazad, ko zna šta ima dole. Onda sam otišla na ronjenje, na primjer. I bila sam 2019. godine, to je bio vrhunac mog ronilačkog, ono, fantastičnog iskustva. Sam otišla u Indoneziju na jedno ronilačko putovanje od 10 dana gde sam bila 8 dana na ronilačkom brodu sa 5 zvezdica, ono sve top. I ronila sam na 37 metara dubine, znaš, sa ne znam, ajkulama, mantama, svim i svačim, razumeš? Tako da, mnogo je važno... Jesi rekla u tom momentu šta mi je gotovo sve? Ne, apsolutno ne. Ne, mene je vuklo da idem sve dublje i sve dalje. Ja sam prosto taj tip. Tako da, mislim da u životu sve što čega se bojiš, to je zapravo nešto što te izaziva. Ja imam takav utisak. Mene to stalno izazivalo da probam. Da. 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 Kao što si rekla malo pre, bila si radoznala. Istražuješ, ti si takav tip? Da, jesam. I dalje sam izuzetno radoznala osoba. I dalje mislim da imam još puno, puno toga da učim. To je super. To je super. A zašto me sad zanima, evo mala digresija, ti si sa svojim partnerom, odnosno suprugom, izvini, pokušavala dugo da ostaneš tako u drugom stanju. A zašto me sad ovde zanima? Svi znamo, čitali smo i upoznali smo sa tom temom, ali mene zanima na koji način si ti otklonila sumnje u sebe? Na koji način si uspela da se vas dvoje zbližite? To je neka poruka mladim devojkama i bračnim parovima koji možda imaju poteškoća. Jer ja sam prošla neku svoju životnu situaciju privatnu koja nas je razdvojila. Da, da. Pa znaš šta, mislim da ja nisam od onih osoba koje smatraju da teške situacije treba da nas zbliže. Zato što mi ako nismo bliski u svakom trenutku, onda ni te teške situacije, onda su te neke, kako bih rekla, životne težine zapravo stvaraju možda osjećaj krivice kod onog drugog, kod jednog od vas dvoje i vi zapravo imate potrebu da izdržite. Ne radi se o tome. Ti moraš da za sebe biraš nekoga koji je... Kapacitet možda kao i ti, ne? Ko te stvarno prepoznaje i stvarno je istinski blizak sa tobom toliko da, znaš, moj muž i ja smo baš to skoro pričali, pošto je Valena puni skoro 16 godina. Što kaže moj muž, vidio vam malo naša čovječe, pa sledeće godine ode ona sama na more, a ti i ja idemo ti i ja sami na more. Zapravo to je život, znaš, mi se svi koncentrišemo na tu decu, to je divno, ja sam najsrećnija osoba što jesam majka, ali u svemu tome nekad čini mi se da ljudi zaborave da zapravo kad deca odu, kako bi ti rekla, to je prirodna i normalna stvar da deca odu od tebe, da se školuju, da rade, da imaju dečka, da imaju partnera, šta god, odu. Ti ako imaš pored sebe nekog stranca sa kojim si jedino imala zajedničku temu da pričaš o deci, šta ti onda ostane? Da. To je suština, da imaš partnera s kojim možeš da pričaš svakog dana o svemu i svačemu, a ne samo o teškim životnim situacijama. Da, i to da demantujemo isto. Da prosto i ta razlika u godinama može da bude moment kada nemate zajedničkih tema, u stvari to je... Godine su stvar zrelosti. Imaš muškarci i žene koji imaju po 70 godina, nisu zreli, nisu na nivou zrelosti emotivne, etičke, socijalne, ni deteta od 5 godina. Odrasli ljudi, uspešni ljudi. Znači imaš uspešne ljude koji su ekstremno i bogati, i možda su intelektualni giganti, ali su zato socijalni i emotivni pigmeji. Da. Kako ti kažem, uspeh u životu je lična percepcija šta je uspeh. Nekome je uspeh da bude bogat. Nekome je uspeh da bude srećan. Da. Znaš, stvar je vizure, stvar je
zapravo stvar je ono pogleda tvog ličnog, sa kog mesta tačno gledaš na sebe. Da, dakle ti hoćeš da kažeš, da pošaljemo na poruku, faktički jeste razgovor, odnosno ta prisnost na koju ne moramo da čekamo da nam se desi životni izazov, i prisnost sa partnerom, gde ćemo mi uvek o svemu razgovarati i biti bliski. Bliskost je najvažnija. Da. Znaš, bliskost sa... A opet se bliskost rađa u tom vremenu koje odvojimo za sebe. Tako. Pa bliskost mora da postoji od prvog trenutka. Seks nije bliskost. Ljudi vrlo često zamenjuju strastveni seks za bliskost i za intimu. Ne. Bliskost je potpuno nešto drugo. Bliskost je... onaj trenutak kad ne znam, kad si pojeo neku hranu koja ti nije prije, pa si naduven, pa ti boli želudac, pa mu kaže, jao, što me da krčemica. Razumeš da te neko voli kad si, da te prihvata i kad nisi našminkan i kad su ti creva naduvena i kad ti je guza malo veća. I, me razumeš o čemu pričam? Znači, to predstavljanje sebe u stalno nekom idealnom svetlu, u svakom smislu te reči iz mene potpuno besmisla. Tako je. Sve si nam oko lepo to objasnila, a mi sad idemo do Nine u Gornji Milanovac da i ona da svoj neki ugao gledanja na ovu temu bliskosti i zanemarivanja zapravo slobodnog vremena sa nama dragim ljudima. Kuvaće nam neke zdrave zalogaje i onda se vraćamo nazad da pričamo sa Godom. Hello, dobro. Evo gosta drugi put. Pa odavno se nismo videle. Joj. Izvoli. Neke dobre stvari ne treba menjati. Slažem se potpuno. Drugi put donosim moju knjigu, znam da si pročitala. Hvala ali ti, da. Hvala mnogo. I ništa bez gran kafe, da napravimo vremena za nas i najdraže. Slažem se potpuno, ja imam i neke šolje divno. Hoćemo odmah da skuvamo kafu. Odmah kuvamo kafu. Ana, počinje snimanje. Čekaj, pričam sa Ninom putem Instagrama. A tu si, jao, izvini. Oprosti, molim te, ti si tu. To je ono o čemu smo pričale. To je to, dragi moji. Nalazimo se ponovo kod Nine. Došli smo drugi put u Gornji Milanovac. I meni opet zadovoljstvo. Meni se mnogo dopalo sve ono što si spremala u prethodnoj epizodi. Da. A današnja tema je zapravo ovo što smo vidjeli sada na početku u ovoj rubrici Zdravih zalogaja, to je koliko smo zapravo nefokusirani, odnosno fokusirani na pogrešne stvari, u jurnjavi, u ganjanju koje čega, da. Koje koga, boga mi. I baš onda, gde nas to vodi na kraju dana? Sad umjesto da sam fokusirana na tebe... U planiranju šta će biti sutra, otprilike, mislim, nažalost, baš pričam o tome. Ja kažem, nemoj to da mi pričaš, Ana, jer sam svesna da je to istina. Koliko puta sedimo sa nekim i... a vamo sa nekim drugim komuniciramo putem istog tog Instagrama. I uvek je samo, čekaj samo da, malo samo, da završi, da važi. Samo još ovo, a propuštamo neke mnogo važnije trenutke koje ćemo pamtiti. Tako je. A ovo sve dođe, prođe. Tako je, ali to se sada vezuje i za ono što si ti, odnosno za pojedinca koji, da li se to vezuje zapravo za uspeh? Pojedinca, ako govorimo o tvoje delatnosti, odnosno profesiji, ti si, mogu da kažem, food influencer. Slobodno, food influencer. Naravno. I tebi je posao Instagram. Da, da. Koliko te to odlači od tvojih najmilijih? Mnogo. I mnogo me opterećuje i sama znaš koliko prosto poruka nekad na dnevnom nivou dobiješ. Meni se desi da kada po 2-3 dana ne uđem u inbox, da ja budem pretrpana. Mm-hmm. Pretrpana do te mere da ja 2 sata sedim i odgovaram, a moje vaspitanje mi ne dozvoljava da ljude ostavim bez odgovora ili bar da ne odreagujem na eto prosto neke... Ali čekaj, moram da te zaustavim. Dobro. Tvoje vaspitanje tebi ne dozvoljava da drugi ostaviš bez odgovora. Da. Ali da li si svoju porodicu, svog supruga, prijateljicu ostavila? Pa, nisi udostojila? Da, to sad hoću da kažem. Aha. A on sedi pored mene i sad umjesto da ja tih sad dva posvetim njemu, ja odgovaram, jel te, na te poruke i to meni u tom momentu delo kao evo, znači sad ću ja odmah to da završim, tu prođu i sati. Čekaj, da to znači da onda mi nemamo neke prioritete ispravne?
Pa moguće da ima i toga, ali ja u jednom momentu, evo, mislim, kažem ti, ne uđem nekad i po dva dana, ali u jednom momentu moram. Tako je. Jer sam izabrala da mi ovo bude na neki način zanimanje i ja prosto moram biti profesionalna. To si dobro rekla sada. Za moje pitanje sljedeće koje hoću da ti postavim, da li uspeh eliminiše užitak? Kažem uspeh, ti si rešila da budeš uspešna u svom poslu, odnosno da profesionalno pristupiš, odgovoriš na poruku, da video bude idealan i tako dalje, a da opet s druge strane možda nekad sebe eliminišeš užitka u momentu sa porodicom, prijateljima, odeš na putovanje s porodicom, koliko puta se meni to desilo da ja sam, završim taj dan i nisam svesna da taj dan nisam zapravo provela kako sam mogla da provedem zapravo. Da, sigurno. A trenutak ode? Da, uspeh sigurno eliminiše dobrim delom užitak, osim kada dođemo do one svesti, pa postanemo, jel te, svesni toga, pa kao ja, ajde, sad ću da uživam, ali zaista je, lepo si to rekla, često razmišljam o tome, nađemo se u nekom spa centru gde ja opet se nađem u toj situaciji gde ja planiram nešto za sutra. I hiljadu puta mi je Goran rekao, daj, ej, ajde sad uživaj, ostavi to za posle. Goran je suprug? Da, znači meni je potrebno da me on trgne, da kaže, Nina, sada uživamo. I stvarno je tako. Da. Tako da sigurno si u pravu da, i sigurno je ispravno to što kažeš, i trebalo bi to malo bar ishendlovati. A ono što ćemo mi sada uraditi, to je da ćemo uživati u obroku koji ti planiraš da nam spremiš. Danas su tu slatki zalogaj. Dobro. Kad kažem zalogaj, bukvalno mislim zalogaj. Kad kažem brzo, bukvalno brzo. Dobro. Tri sastojka, banane, mleveni keks i kokos. Odlično. Kokosovo brašno. Prvo što treba da uredimo jeste da izgnječimo banane. Najbolje kad su onako malo zrelije. Ti si prošli put spremala isto brzo i jednostavno. Da, jer sećaš se na lajca latice. Da. Pomenula si da nemaš, da, odnosno da imaš malo slobodnog vremena. I sigurna sam da tražiš vreme i za porodicu, pa tako naravno je. Da će izbor biti na tako je, sa druge strane i ljudima to treba, tako da onda to bude na neki način obostrano zadovoljstvo. A ja inače obožavam plazmu. E, pa znači, eto. Sve što ima plazmu u sebi. Evo, sad ćeš baš do duše probaš. Pogodila si dva omiljena sastojka, plazmu i bananu. Kokos volim. Šta ćeš bolje? Pa samo se uvelja na kraju. Da. Kokos može i ne mora, to je više estetika. Super. Dobro. E, ako neko recimo hoće neki čokoladni moment, naravno, što da pa najbolje bi bilo uvaljati u istopljenu čokoladu za kuvanje. Eto. Znači kada već formirate kuglicu, istopite čokoladu na pari. I onda opet možeš i u kokos da uvaljaš. Da, ja moram samo da operem ruke jer ću ipak da ih umešam. Morala sam da operem ruke jer ću umešati. Ma ništa da vam posla, neću vam zameriti. Nisam majke mi. Znaš, ja sam kao dete volala uvek da liznem u mami na kraju. No, znamo šta, svi smo. Ko ostalo to nije radio? Ostalo mi detinstvo, molim te oprosti. Ko to nije radio, ne znam šta je propustio. Tako je. Jao, i dan danas, inače moja mama je izvesna domaćica. Da, pa. Nisi ti... Tek tako. Tek tako krenula ovim putem, da. Ja, i... Sad, kažem, ovdje po potrebi možemo dodati i malo mlijeka. Sad ćemo vidjeti kakva će biti kompaktnost smese. Pa ćemo prema tome i dodati možda malo. A koliko si stavila plazme? 250 grama. To je ona cijela? Pa da, skoro pa cijela ona kutija. Ona jedna plazma. Da. Jao, što sam voljela da sam... E, a može recimo kao aroma da se iscedi možda malo limuna, može, malo pomoranđe, pa znam i ja nešto. Bere. Zašto da ne, ali ne bih ja ovo dirala. Ne bih, ništa ti ne bi tu ništa menjala. Ništa, ja tu ne bih dirala. Osim što ću da uključim svoje ruke. Znači mora da se... Da. Da, lijepo kažu, dok... Dok ne uhvatimo, tako. Ovako kao bake nekada. Jest. Ja, kad kažem bake nekada, znaš li kako moja baka sprema onu pitu sa pravim razvučenim koram? Jo, misliti. To moraš probati sljedeći put. Treći put da dođemo, jel? Treći put baka pravi pitu. Da. Treći put ćemo bakine pite. Već, znači već ne, vidiš da ne moramo da stavimo. A mi samo light jedemo. Štet. A mi ovdje light, pa ne vredi. Tako, e dobro, tu ipak treba da bude taj... Tako, kompaktna smesa da bi prosto mogli da formiramo kuglicu, je li tako? Sad ćeš ti meni ovdje da dodaš jednu ovu roze tacnu. Roze tacna. Tako je. Stiže. Sad, evo ga. Evo ga. Super. Ostani, mani se na ovog telefona.
I sad ćemo da uvaljamo u kokosovu kuglicu i ti ćeš sad ovo da probaš. Pa ja moram to probati. Hvala ti, Nina. Čekaj kako sam. Super je. Nina opet pere ruke. Odlično je, samo možda bi ja dodala, možda po mojem, po mom ukusu je malo taj sokić od pomoranđe ili... Da, da ima onako neko osvežujući... Da ima malo, da, može, pa kao što se u koricu od... Ali je super. U koricu od tipa za cheesecake ja uvijek dodam malo soka od pomoranđe. Mm-hmm. A to je u stvari ova smesa, mislim, negdje dobro, nije banana, ali... Ali kao što vidiš, nema dodatog šećera, dovoljno ga je u keksu već, tako da... Super. Odgovara tvojoj... E, dok Nina ovo bude završavala 12. Kuglicu po redu, mi ćemo pojesti ovih 11. Pa da, zato ih i pravimo. Jeste. Nina, ja odavde da pijem ovu tvoju kafu što si mi skuvala. Ajde, Ančija, ja ću ti se ubrzo pridružiti. U kafu samo da vam uvaljamo ove kuglice. Kafica i ovaj keksić je idealno izbor. Idealno. Ti nam se posle pridruži. Stižem. Ostavljamo te da kuš. Stižem ubrzo, hvala. Ćao. Nalazimo se na domak Ćuprije i znate da mi u ovoj rubrici Ti si ta želja da ulepšam svakodnevicu jednoj od heroina koja je preživjela karcinom dojke. Ovoj dami je odstranjena desna dojka, a na levoj se prate promene. Živi kao samohrana majka sa sinom koji ima 19 godina u invalidskoj penziji. U narednoj rubrici ispratite njenu priču. Dobar dan! Ja da te upoznam. Srce moje! Mnogo mi je drago. Ovo je mali delić onoga što smo spremili za tebe danas, moja ekipa i ja. Hvala, izvolite. Hvala tebi. Izvolite. Sandra, ćao. Zdravo. Dobro, ja tebi došla. Dobro bi došla. Dobro mi došla. Ja sama to sve da. I pozvala se. Ja sam se sama tebi pozvala, sama se najavila da dolazim. I baš mi je drago. I meni je drago. Ja tako? I meni je drago i rekla sam ti, toliko mi je, ne znam, ta neka trema. Pozitiv. Sreće, da. Sreće. Da. Jesi dobro? Jesam. Dobro sam. Trudim se, dobro sam. Ja sam najavila, ti si, nego što ćemo doći kod tebe, da si ti samohrana majka, tako, imaš sina od 19 godina. Ti si jedna od onih heroina koja je prošla kroz borbu sa karcinomom dojke. Tebi je odstranjena desna, leva dojka, na desnu se prate promene. Da. Kako se ti nosiš sa tim? Zašto se prate promene? Zašto ništa ne radi... Da, bila je strašno ta leva i to su i radili sa desnom, nikom, mislim u tom trenutku jeste bila strašna, ali ne toliko koliko leva. Kako to promene postoje sada? Pa još, promene su isto kao što je bilo u levoj dojci, tako i u desnoj. Uh-huh. E sad, to se prati, tumor marker, tako da na osnovu toga gledamo šta je kako dalje. Šta je kako dalje? Da. Kako ti guraš sad ovo sve kad si završila ti zapravo hemoterapiju? Hemoterapiju? Pa završila sam maja meseca zračenje, pre toga je bila hemoterapija, prošle godine. Prošle godine sve završila. Kako ti je palo to, taj moment kada su ti ostranili dojku i kako ti je palo moment zapravo saznanja da imaš karcinom?
Pa iskreno u tom trenutku sam bila zatečena i nisam znala šta me je snašlo, a u stvari posle sam znala da moram da guram i da to ako budem odustala od svega nema ništa. Plašaš li se nekog ishoda budućeg, neke neizvestnosti koju nosi sad? Naravno da postoji ovaj strah, ali nije, mislim, strah postoji, kod svih nas postoji strah. Mm-hmm. Ali mislim da to bit će sve okej. Okay. Imam to veru, nadu da je to sve okej. A šta radiš, okay. Ja znam da je teško kad si u invalidskoj penziji, one su jako male. Da. Ti si mi pomenula da čuvaš dete tako, sa posebnim potrebama. Da, trenutno čuvam iz komšiluka ovde jednu malu. Nisu dobili još uvek ženu koja treba da je čuva, mm-hmm. pa su mene zamolili i onda eto ja tako, dok ne budu dodelili tu ženu, ja sam sa njom, imam tako, i vodim je u vrtić i... Kad ostaneš u svoje četiri zida, koji je moment bio težak? Volila bi da mi približiš to. Meni je svaki trenutak bio težak kad sam sama. Kao i svako od nas, ali kad sam sa sinom i kad mi je on tu, onda je to nešto što, znači, nema teških trenutaka sa njim. Ajde, a kad si sama, ne... kako to izgleda kad si sama? Sama u smislu, ostaneš kad on nije tu fizički ili sama sa svojim mislima? Pa, samo u svojoj realnosti. Znaš kako, na svima nama sve i svašta prođe kroz glavu i o svačemu. Narod, žene u ovakvim situacijama. I kad pomisliš, pretpostavljam, sina, onda da možda može nešto da se dogodi, da njega ostaviš. Sve to menja moje mišljenje, jer ja šta god da mi prođe kroz glavu, ja kad... Si pričala možda sa njim, si mu približavala tu temu? Da li si nekad pomišljala da mu približiš i da ga upozoriš na ono što može nositi? Naravno. Imam otvoren odnos, tako da ja baš sam bukvalno sve njemu ispričala u startu, još kad se desilo šta može i šta je. A ti je veselo srce? Kako ne? Jer ja znam momentu kada je moj stariji sin, a ima samo 12 godina, postao svestan da se nešto dešava, on je jecao i plakao i samo je vikao, želim svoju mamu nazad. I nije mi jednostavno da pričam o tom periodu, zato ti kažem, da te kao majko razumem, ali mogu da zamislim onda još starije, svesnije dete kako to proživljava. Da. Kako to proživljava on? Kako si ti proživljavala taj moment? Evo, situacija koja je recimo bila nakon operacije i ja zovem na video poziv da mu se javim, gde on stoji sa strane iza moje sestre i ne želi da me vidi, ali kaže, krajičkom oka gleda, kaže, kako si, i pune su mu oči suza. I to meni daje snagu da ja, ne bukvalno nemam kada mislim o tome šta može da bude, ali se zbog njega trudim da sve to bude kako treba. On je takav da, recimo, njemu je bitno samo da nije, da je u kući, ali kad ja nisam bila tu i dok sam ja bila u Beogradu na operaciji, on je, recimo, stalno negde išao. Samo da je negde, da. Kad sam se vratila, onda, ali bukvalno nije bilo ni škole, mislim, naravno, bilo je škole, ali društva, nema on sad da... Idem ja, ti tu si, okej. Okay. Znači, bukvalno je svo vrijeme provodio sa mnom. Te pitao mama, hoćeš li preživjeti? Nije. Nije. On je tako, da kažem, imao još pre par godina neku situaciju gdje je video, recimo, mog dedu, koji više nije živ. I stalno mi je pričao, nemam onaj osjećaj koji sam imao nekad. On je, recimo, meni je otac preminuo 2014. godine, gdje je on stalno pričao da je on imao neke osjećaje da će nešto da se desi dedi. Mm-hmm. Intuicija. Ne? Kad je bilo sa mnom, onda je on je rekao, ja nemam taj osjećaj koji sam imao kad je bio deda. I onda je meni to dalo još veću snagu da ja njega bodrim, da je to sve okej, okay, i da taj njegov osjećaj njega
ipak ne vara. Ne vara i da. On ti je dao da. Zapravo vetar u leđa. Da. I da. Ti si dobila snagu da kažeš, e, bit će tako kako, si, kako je njegova glavica da, zamislila, da. Tako? Da. I da. Prosto ti kao majka nisi žela da ga razočaraš i njegov... Naravno. I da demantuješ njegovu odluku. I glava je uvek moja bila gore i uvek samo pravo i samo pozitivno. I... Ti i tvoj sin ste je... podjednaki heroji ove priče. Da. I evo ja bih i Suzana moči, ja bih mogla da isto pričam o tome. Meni su ove rubrike evo najemotivnije i mnogo sam zahvalna što je ova emisija Sa mnom bez tabua ima ovakvu jednu rubriku. I ovde ispred moje ekipe, ispred prijatelja ove emisije smo sa ciljem da ti poručimo da treba da imaš vremena za sebe i darujemo ti poklone. Jedno jako lepo iznenađenje, salon Neven iz Jagodine, koji je najstariji salon sa dugom porodičnom tradicijom, ti daruje niz tretmana i prosto ćete taj dan tretirati, uzbudila sam se, kao heroinu, kao kraljicu, jer ti to zaslužuješ, od masaže do manikira, pedikira. Mi ćemo posle ići do salona da čujemo tu damu koja, vlasnicu salona koja je zaista srcem pristupila ovoj priči i odmah se složila da je to idealna ideja za jednu damu kao što si ti. Bolje vas našli. Mi smo sad išli kod naše Sandre, koje smo upravo odarivali, među ostalog, i tretmane kod vas u salonu. Ona se oduševila i zaista je lepo da posmatramo tu jednu divnu emociju koja se rađa u toj čitavoj empatiji koju imamo jedni prema drugima. Šta vi mislite o ovakvim akcijama? Pa, to je zaista za svaku pohvalu što se vas tiče i uopšte jedna podrška na žena svih. Naročito i mi koji radimo na takvim mestima gde su žene zastupljene kategorije gde možemo i da promovišemo takve stvari. Mnogo je lepo kada jednu ženu koja je prošla kroz takvu borbu izmestimo iz njene životne priče i zaista vi ćete joj ovde sigurno samo prelepi ambijent omogućiti da se osjeća kao dama, onako kako zaslužuje. Šta smo rekli da ja sam joj rekla? Darujemo tretno lica, darujemo masažu tela vulkanskim kamenjem, pedikir, manikir, znači kompletna jedna usluga koja će biti, nadam se, na zadovoljstvo. Super, super. Puno vam hvala vama i vašim kolegama koji činite ovaj tim. Ja sam sigurna da će Sandra uživati. Drago mi je. Dobrodošla. Hvala. Pored salona Neven, koji je deo ove humanitarne rubrike, ne znam da li si imala prilike da pročitaš moju knjigu, ti nisam. Si ta. Nisi? Nisam. Iz tog razloga još mi je draže što dolazi u tvoje ruke. Nadam se da će ti biti vetar u leđa, naravno. Dodatno, pored sina, koji ti je svakako naravno. Vetar u leđa. Deo novca, znaš da se od prodaje moje knjige, odvoje u humanitarne svrhe i knjiga se može poručiti putem moje Instagram stranice. Ja sad želim da pozovem naše gledaoce da naruče svoju knjigu i tako pomognu direktno ženama kojima smo najpotrebnije. Iz tog razloga, deo novca ovog puta ti darujem sada. To je jedan mali znak pažnje da uradiš s njim šta god želiš. Da ćeš sebi kupiti nešto, sinu, da ćeš otići na dva dana negde, prosto se osjećati lepše sa njim. Izvoli, ljubavi, to je za tebe. Hvala. Jer ti si ta. Hvala. Lindex kompanija ti daruje... Lindex kompanija ti daruje voucher od 5000 dinara
sigurno da imaš u Jagodini njihovu radnju ili negde u blizini, da kupiš sebi nešto lepo, jer ti to zaslužiš. Hvala. Hvala vam. Koloid kompanija, koja je domaća, zapravo koloid firma, koja je domaća firma, ovde ti daruje srebrnu vodu, koja je odlična za imunitet, na bazi iona srebra. Ako nisi se raspitala o tome, možeš da se raspitaš više. Da uvek brineš o sebi, silver eliksir, koji sjajno utiče na zatezanje lica, pa onako malo prsneš par puta u toku dana, budeš kao nova. I srebrnu rukavicu za skidanje šminke. Više o njihovim proizvodima možete da vidite na Instagram stranici Koloid Tonja Crta Company. To je što se tiče njih. Što se tiče Grand kafe, oni ti daruju ovde dve šolje i kafu da uvek nađeš vremena, odnosno da nastaviš da imaš vremena za svoje bližnje i porodicu, odnosno svoje dete. Hvala. Beo Kompas, firma koji je zastupnik za Zeolit Panaceo za Srbiju, ti daruje jedno pakovanje zeolita koji je najčistiji zeolit, odnosno 100% prirodan medicinski zeolit, za koga jedino stoji agencija za lekove i posle svih terapija koje si imala, tvom organizmu će zaista trebati jedno čišćenje od teških metala i odličenje za imunitet. Hvala. Toliko, ostavit ću ti broj telefona ovog predivnog salona. Napravit ćeš mi par fotografija da vidim kako si ti to lepo uživala, jer to će biti mom srcu hrana. I ja ću se poslužiti kiflicom i ovom kafom koju si mi skuvala, jer smo dok smo došli do tebe već ogladneli. I mnogo ti hvala na ovoj prelepoj emociji koju si mi... Hvala vama što ste došli, hvala vam, puno vam hvala. Jesmo uspeli da malo barem ti ulepšamo? Da. Jesmo, da. Super, baš nam je drago. Da. Šalješ slike i javljaš kako si se lepo provela u ovom divnom salonu, šta si joj to lepo radila i priuštila sebi. I ne zaboravi da si sebi jako važna. I smo dete tu, kao takva. Naravno. I ne zaboravi da letiš jer ti je onda april. Hvala od srca. If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. And I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Shivers, it hurts. Čula si hiljadu puta onu famoznu uspeh ne može da čeka. I sad to se mladim generacijama, prevashodno njima, oni to upijaju i percipiraju da eto, javne ličnosti se stalno utrkaju za neki uspeh. Moje pitanje je gde nas to dovodi na kraju dana? Generalno, da li smo tu uopšte javne ličnosti ili bilo ko drugi, žena koja radi u pekari ili u nekoj radnji, bilo kojoj, gde nas dovodi ta jurnjava na kraju dana? Kada shvatimo da nismo bili prisutni u trenutku, u momentu. I ta jurnjava za uspehom, ako govorimo o javnim ličnostima, da li je to izraženije kod javnih ličnosti uopšte ili je to ni važno kojim se delatnošću baviš? Stalno negde jurimo, stalno negde danjamo. To je ljudska priroda, da. Ali je činjenica jedna stvar, a to je da da nikad nisam videla više nesrećnih i sfrustriranih ljudi nego upravo u ovom momentu sada u kome živim. Zato što svako od tih ljudi o kojima pričamo sada se fokusira na ono što nema u životu.
Mm-hmm. Redko ko od njih se fokusira na ono što suštinski ima i što ga čini srećim. Nego kao vidi ovu kako vozi dobar auto, a ja vidi kakvu kršinu vozi. Pa šta fali kršin? Jel te doveze od tačke A do tačke B? Ok, ako radiš dovoljno uporan si ima, bit će i bolji auto. Malo bolji pa još malo bolji. Pa ja sam počela sa jugom, čovječe. Ja sam juga kupila. Hoću ti kažem, mislim da jurnjama, prvo uspeh je, kao što sam rekla, vrlo individualna stvar. Svako uspeh vidi na drugačiji način. Mm-hmm. Ja mislim da uspeh uopšte nije novac i materijalne stvari. Živimo u jednom materijalnom vremenu gde čovek zaboravio da je pre svega duhovno biće i da materija kao takva je plod naših misli, našeg truda. Sve ono što mi imamo unutra, emitujemo spolja. I iz tog razloga mislim da je mnogo važno znati da ta frustracija i ta želja za tolikim materijalnim stvarima, na kraju, znaš kako, na kraju odeš sa ovog sveta u tih koliko, 2 puta jeste. 70 centimetara i ništa ne poneseš sa sobom. Jeste. Ali onda sam sigurna da hranimo, da se ego hrani materijalnim stvarima. Ego je druga priča. Ego je nama vrlo potreban. Ako znaš nešto o ego, a verujem da znaš, ego je vrlo bitan deo naše ličnosti. Ali ego je bitan za naše preživljavanje, za održavanje lične higijene, ali je ego vrlo opasan kada je u pitanju emocije, kada je u pitanju etika, kada je u pitanju samokritičnost. Mnogi stvari gde kada je u pitanju ljubav, prava, istinska ljubav. To kad, znaš, ljudi tako, kako bi rekla, olako izjavljuju ljubav ili olako koriste reč ljubav. Ljubav je vrlo kompleksna i vrlo, kako bih rekla, istovremeno i vrlo zapravo jednostavna, ali vrlo kompleksna u smislu da ti moraš mnogo svojih ego faza da pobediš da bi istinski voleo sebe, prijatelja, brata, mamu i tatu, dete svoje. Ljudi misle da vole svoju decu, kako bih rekla, bez ikakve rezerve, znaš, bezuslovno. To često nije istina. Mm-hmm. To često nije istina. Roditelji vrlo često pokušavaju svoju decu da naprave na svoje kopije. Tako. Bez osjećaja da su to individue, da su to osobe potpuno unikatne. I pravo na, da imaju pravo na svoje. U tom smislu mislim da čovek danas potpuno pobegao od svoje suštine, a to je ipak neka duhovnost i nematerijalno. Jeste, ali jesi imala situaciju da na kraju dana konačno imaš vremena sedneš sa svojim partnerom ili prijateljicom, bliskom ili ćerkom i uhvatiš sebe kako nisi u tom momentu? Znaš šta, i kad mi se to dešavalo, ja sam, na primjer, sa ćerkom se dogovorila da me opomene ako vidi da nisam tu. Bravo. Da me opomene ako vidi da sam se zabuljila i vičem, aha, da. Bravo. Kao što smo se dogovorili i moj muž i ja isto to da radimo. Jer i to je ljudski. Ja nisam savršeno biće. Niko od nas nije. Absolutno. Ali je ljudski prihvatiti da to radiš i napraviti dogovor interni sa porodicom, reci mi kada preteram. Reci mi kada sam odlutao, vrati mi. Reci, alo, smo se dogovorili da to ne... daj napravimo kod, šifru. Mm-hmm. Ako smo negde, ako ja nešto radim što ti smeta, opomeni me. I to je potpuno u redu. I vi ste našli zapravo sjajan balans u tome. I to je našli negde... smo način, da. Našli smo način, i da. I to je super, super poruka da... Zapravo sve se zasniva, kao što si sama rekla, na komunikaciji, na otvorenosti, na posvećenosti, da, i prosto sposobnosti, što ti kažeš, da prihvatiš tuđu pridiku i tuđi prekor, odnosno prekor bliske osobe. Ti kaže. Znaš šta, prekor je, kako bih rekla, težak. Istina je takođe vrlo, vrlo teška za podneti, ali je neophodna. Mm-hmm. A opet, s druge strane, ne postoji apsolutna istina, nešto što je za tebe istinito, možda za mene, iz moje vizure nije, znaš. I to moraš isto da počneš da prihvataš. Da. I kad to počneš da prihvataš, da ljudi imaju, svaka osoba na ovom svetu ima svoju vizuru, znaš. Ti i ja ne vidimo ovu limunadu, kako bih ti rekla, na isti način. Ja vidim ovde limunad, ti ne vidiš, ti vidiš pozadinu.
Ali kad sklopimo naše dve vizure, mi dobijemo objekat takav kakav jeste. Da. E, to je suština, da se dogovorimo, da imamo pravo i da je normalno da vidimo stvari drugačije, ali da možda kada merđujemo, eto se, jel se tako zakaže, da, jel kada razmenimo te dve vizure, dobijemo zapravo realnu sliku o nečem. Tako je. I da je uspeh individualan, ti si svoj uspeh zapravo pronašla na kraju dana upravo u tome što... Što sam zadovoljna. Da. I, znaš kako ja lepo spavam i mirno. To je super. Znaš kako je meni lepo kad legnem pod onaj naš jorgan, recimo smatram da je jako važno spavati sa svojim suprugom ili partnerom u istom krevetu i obavezno imajte jedan zajednički, onaj veliki pokrivač, nikako posebne. Otimajte se malo oko pokrivača, ali znaš taj trenutak kad ovi češite noge jedno drugom, ono kad vam se greju noge, to je suština, to je bliskost. To je bliskost. Aha. Dakle, negujte bliskost. Uh-huh. Hajde da imamo vremena za bliskost i hajde da imamo generalno vremena, kaže i gram kafa. Goco, predivno si sve ovo rekla i baš si me dotakla nekako. Malo si me potakla da razmišljam u tom smeru. Da, Ana traži dečka. Javljajte se meni, ne njoj, ona ne ume da proceni. Goco. Molim. Neki su se zanimljive teme povele. Elem, došli smo na sam kraj emisije, sam bez tabua. Red je da ti darujem neke poklone. Dobro. Naših prijatelja iz emisije Sano bez tabua. To ću odmah da prosledim mami, tati, ja ne pijem tu domaću kuhanu kafu. Nema veze, prosledim mami, tati. Ne, neću ni da prosledim, samo ću da stavim kod mene one ove... Šoljice, šta, imaš neki deo za poklone da ostavljaš pa... Ne, da, ispod jelke celog, šalim se. Ne, nego moji roditelji jedino piju ovu kuhanu kafu kad dođu, pa ja znam šta, moram da imam tu svežu. I onda imam ja one svoje kontejnere u kojima to čuvam. Nema veze, važno da imate vremena, druge uz kaficu. Pa nemo, da vidi, znaš kako rasteš, aha, tako shvatiš da si sve potrebniji svojim roditeljima, znaš. U nekom trenutku, eto ja sad to kao majka vidim, da je sve više moje dete potrebno meni, a sve manje ja njoj. E, ovo je sad stvarno za tebe. E, šta, pa, to nešto ovo, za lice. Znam da imaš dobar biceps, to je koloid domaće kompanije koja se bavi proizvodnjom preparata za koloidno zdravlje. Srebra. Jeste, koloidno srebro. Jeste. Da, obožavam. Znaš koliko dugo ja koristim koloidno srebro? Molim lepo. Dakle, možda ne baš od ovog brenda, ali jel koliko imaju one, 30 ili 20? 30 ppm-a, tako, imaš tako srebrnu vodu. Pa šta sve ima? Ej, ali imaš unutra i serum za predok očiju i rukavicu za skidanje šminke. Ovo je u stvari ja njihov, da, ovo je brend koji ja inače koristim. Imaju fenomenalne kapi za nos. Tako je, za nos. Imaju, evo, to sam baš danas dala starijem sinu i za grlo, spej za grlo. Pa, taj je meni specijalno dobar, ali, zato što za glasne žice, da. Čekaj da ti kažem. Srebro septilika. Da li znaš da imaju jasučnice na bazi srebra? U tkaninu su utkani ioni srebra, ne upija nikakvu kremu. Ste meni ovo stvarno poklonili, ovo fora za snimanje? Valjda je to stvarno jasučnice, ali jeste? Jeste jasučnice. A ne znam da li si mi stvarno poklonila, moram da ti vratim, a neću da ti vratim, ne loži se. Čekaj, pupike, to je ozbiljno dobra stvar, znači ne upija kremu nikakvu, dobro, ne upija ništa slično sa lica, dobro, dobra je za sprečavanje akni, za sprečavanje pojave bora, kažem ti, i oni srebra su utkani u tkaninu i 100% prirodna svila. Ma idemo bre, i ovdje kad te ponovo zoveš? Čekaj, i ovdje imaš one načine za spavanje. I to si mi dao, a ovo mom mužu treba. Je tako? Da. Pa da. On ne može pored mene da spava, ja stalno gledam nešto na televiziji, on poludi od ekrana koji blica. Kao da smo znali što gde su crne? Što lepo miriš. A, nego? Što volim te, ne parfimisam se. A nije ovo gumica za kosu, ubiću te. Je tako? A nije, možda nije. Jeste gumica za kosu. Onda sam da... Sari! To! Ali... Pa šta da stavim s ovim, gde ovako da stavimo? Dobro, ajde da mi napravite ovo za ovaj masku. Ne mogu mužu da vezujem repić više, nema dugačku kosu. Daj čeki, čoveče. E, daću njoj, to ti kažem. Njoj će biti super, okej. Okay. E sad, pošto si ovako lepo smo se slatko ismijali. Vidiš kako kritikujem poklone, najluđe sam. Pazi ovako sad. Šta, ili imate neko da mi ovo spusti u auto? Okay. Da, ođe. Šta je to? Beo Kompas je zastupnik austrijske firme Panaceo. On je proizvođač jedinog medicinskog zeolita, 100% siguran, proveren i super je za detoksikaciju organizma. Aha, ovo što metala se razmuti u vodi pa se pije. Ovo imaš i na bazi i u prahu i kao pilule. Na ovaj prah. Tako je. Odličan je kao prevencija
I važno da je iza njega, za Panacea, jedino stoji agencija za lekove. Čekaj, je li ovo ovaj, onaj što možeš da pospeš po voću i povrću i ostaviš je, da, da ovaj, one pesticide tako i te sve budalaštine kojima nas prskaju kao mutu? Da, i stvarno jedini kažem ti proveren. Dala sam ti već moju knjigu, a ti ćeš imati prilike da je proslediš nekome dalje, kome su potrebne neke ove lepe životne lekcije. Važno je da napomenem da se od kupovine moje knjige Deo novca odvaja za humanitarnu rubriku u mojoj YouTube emisiji. Odva medika dr. Markuš, koja se bavi hiperbaričnom komorom, odnosno naučno utemeljenom metodom lečenja koja se zasniva na udisanju 100% molekulskog kiseonika. To je neinvazivan medicinski tretman koji se može primenjivati kako u lečenju niza oboljenja, tako i kod zdravih ljudi u cilju očuvanja zdravlja i oporavka. Može se kombinovati kod osteoporoze, dijabetesa, post-covid sindroma, sportskih povreda, oporavka onkoloških pacijenata i mnogim drugim oboljenjima. I za kraj, Veritas, koji je globalni lider u oblasti prenatalnih NIPT testova, koji se savjetuje trudnicama preko 35. godine, zatim u trudnoćima koje su začete vantelesnom oplodnjom, svim trudnicama koje imaju porodičnu genetiku spontanog pobačaja ili prevremenog rođenja u prethodnim trudnoćima. Za više informacija, njihova Instagram stranica Veritas test. Goco, ona se začitala. Pa da vidiš da žmirka sve napije, da, jes. Kaži. Kaži. Goco, ako ti je lepo, mi ćemo da ostanemo još malo i da pričamo. Slušaj, bro, ne mogu više pričam, idem kući, malo da dignem sve četiri u istoč. Znači vremena, da, za tvoje, za ćerkicu i za supruga. I znaš šta, na kraju sve se svede na to, ovaj, s kim deliš to svoje vreme. Jeste, kraj dana. I lepo mi je, danas sam dosta vremena provela sa prijateljima u nekom na suncu, znaš, pa smo tako pili, jeli, pričali, lupetali, naravno. Ali, ovaj, ali nekako najviše volim kad dođem kući i onda se moj muž i ja ćućurim jedno pored drugog, onda nam se često i ćerka pridruži pa gledamo neke serije, filmove zajedno, to je super. Prelepo, divna poruka za kraj. Goco, hvala ti što si bila moja gošća. Hvala što si mi pozvala. Ljubim te puno. Vidimo se. Ćao. Nema više.